sve da ti dam, ti sad želiš da ti baš sve dam. Kako je biti na prvom mestu, na tronu gde ne pripadaš. Svaki dan za tebe bila najgora. Vidim da gubim, a što te ljubim, ko da je crna magija. Mislim da sam opravdala njegove očekivanja, iako svaki put kad vežbam pred njim, on ima neku primedbu, nešto tu mora da se doda, ravno je i tako dalje, ali mislim da je to sve dobro na kraju.